I kao što rekao, lepim temama se bavimo ovog popodneva. Moj prvi gost dolazi iz sveta umetnosti. Kada kažem umetnosti, konkretno, pošto govorim o izložbi, mislim na likovnu umetnost. I to ne dolazi tu negdje iz komšiluka, već pravo iz Banja Luke. Radoslav Tadić, akademski umetnik iz Banja Luke, ali slobodno reći čovek koji je postdiplomske studije završavao ovde kod nas, tačnije u Beogradu. Dobar dan, gospodine Tomić. I dobrodošli. Tadiću, i dobrodošli. Hvala, bolje vas našao. Večeras otvarate izložbu u paviljonu u Niškoj tvrđavi. Jeste. I to nije prvi put da izložite pred niškom publikom. Nije prvi put. Bio sam 2013. godine u Galeriji Art 55 sa samostalnom izložbom. 2017. sam učestvovao na izložbi Niš Art Fondacije, gdje sam dobio jednu od nagrada i evo sada treći put sa samostalnom izložbom sa svojim najnovijim opusom. I sada neko bi rekao, vi ste jako mlad čovjek, 82. godište, je li tako kako sam ja negdje pročitala u podacima, 25 samostalnih, ovo je 26. samostalna izložba, što negdje kazuje da dosta radite. Mnogo vaše kolege vaše koji su mnogo stariji, pa nemaju toliki broj samostalnih izložba. Pa to je sad relativno. Ja se trudim da radim onoliko koliko mislim da treba da radim. Nekad mislim da je to premalo, a nekad mislim da je to optimalno. Onoliko koliko mogu u skladu sa okolnostima. Eto, to je tako sada, trenutno 26. samostalna izlažba, 26. put samostalno izlažem. A nadam se da će ih biti još puno, da je ovo priprema za tek neke bolje i veće stvari. Za neke više brojke, je li tako? Nadam se, da. Ja verujem da će tako i biti. Inače, večerašnju izložbu, to jest izložbu koja se večeras otvara, traje do 9. oktobra u našem gradu, čine slike iz najnovijeg opusa koje pripadaju ciklusu Gole. Pa hoćemo li da kažemo kakav je cirkus Gole? Šta, o čemu se radi? To su zapravo slike, objekti, nisu standardne slike na platnu. Krenuo sam da radim na standardnim platnima, onda sam shvatio stvari da želim da vidim i to naliče slike, ne samo lice slike. I krenuo sam da radim, pitao sam se šta bi to bilo najbolje, koji neki providni materijal, da napravim rad samo od boje u stvari, da taj nosilac bude što manje nametljiv, nevidljiv. I onda sam krenuo da radim, da stavljam tu boju između dva najlona i tako su se redali ti objekti slike koje će publika večeras moći da vidi. To nije nešto što se često može vidjeti, je li tako? Pa, na ovaj način ja, mislim, viđao sam nešto slično, ali baš ovako, naravno, nisam do sada. Eto, meni je trebalo sve ovo vrijeme, dosadašnje iskustvo, da dođem do takvog rješenja. Meni je to bilo i dalje mi je uzbudljivo i primamljivo i dalje razmišljam o tome i eto, trudim se da plasiram te radove da ih vidi što više ljudi. Da li je ova izložba negde već gostovala? Ova izložba je premijerno predstavljena u Banja Luci ove godine, u ljetos, u julu. I evo sada u Nišu, posle Banja Luke. I kakva je bila reakcija publike? Dobro, ja sam baš zadovoljan. Dobre su bile reakcije i kolega i ljudi koji su posjećivali tu izložbu. Izložba je bila u centralnom parku u Banja Luci, gdje je bilo dosta posjetilaca i na samom otvaranju, a i svakodnevno. I kad god sam došao u taj prostor, zatekao sam dosta ljudi i djece i onako svima je, čini mi se, djelovalo interesantno, jer radi se u stvari o moje istraživanje su uvijek bazirana na boji i nekako čini mi se da je boja uvijek atraktivna i privlačna za publiku, za posjetioce. Sada kada ste rekli, bilo je uvijek ljudi u prostoru gdje je izložba bila organizovana, ja ne sumnjam da će tako biti i večeras, jer opet to je nešto drugačije, nešto se ne viđa često, kao što rekoh, ali ono što mene zanima, što pitam svakog od vaših kolega, a mnogo ih je prošlo kroz ovaj studij, jeste koliko naša publika sa ovih prostora, kada kažem, naravno mislim i na Banja Luku, na ovaj prostor, na Zapadni Balkan, koliko negde poznaje umetnost, koliko zna da poštuje umetnost, koliko je vrednuje i koliko ume da prepozna kvalitet. Smatram da naši ljudi umiju da prepoznaju kvalitet i da su jednako zainteresovani kao i negdje drugo, samo što možda
bismo trebali ipak više ulagati u odgajati publiku, da tako kažem, od malih nogu, dovoljiti, privlačiti u muzeje, u galerije, da steknu tu naviku. A, mislim da je taj finansijski moment u stvari ono što razlikuje publiku ovdje i publiku negdje na zapadu, da, zapadnije možda od nas. Tako da, eto, mislim da ipak, pogotovo ovdje u Nišu, i vidim, pratim online, da ljudi iz savremene galerije umjetnosti baš se trude i da se često smjenjuju umjetnici izložbe i da baš imaju dobre izložbe. Zato sam i aplicirao. Zato ste vi ovdje, jel tako, danas. I također pitanje koje je negde za sve umjetnike isto, gde je umjetnost, naša umjetnost danas? Mislite globalno ovako? Tako je. Pa, mislim, to je baš teško pitanje. Mislim da se naši umjetnici trude i da moraju biti sve, i agenti, i umjetnici, i menadžeri. I to je ono što je nama, smatram, nedostaje u stvari. Ti neki agenti koji bi nas možda plasirali dalje negdje naše radove i koji bi u stvari prodavali naše radove, jer to je jako bitno. Mm-hmm. Mislim da nam to nedostaje, da imamo inspiracije, da imamo jako dobrih radova i autora, u to sam apsolutno siguran. I kada kažete da imate agente koji će prodavati vaše slike, ja moram da vas pitam da li je izložba prodajnog karaktera, pa, da li jeste, jel tako, zainteresovani mogu večeras da porazgovaraju sa vama za svaku sliku koja ih zanima i ovako i kao kupci, jel tako? Mogu. Sve izložbe su prodajnog karaktera inače. Pa, uglavnom da. Uglavnom da, dok izložba traje, ta dela su tu i ne diraju se. Da. Koliko slika će biti izloženo? Koliko dela zapravo? Pa ima tih 15-ak dijela iz tog formata i još dva objekta koja nisu tog formata, koje su malo različite i možda su nagovještaj nečeg novog što ću dalje razvijati u svom ateljevu. Ništa, vidimo se večeras u paviljonu o 19 časova. Čuli ste jedna potpuno drugačija izložba umetnika Radoslava Tadića, inače akademskog slikara iz Banja Luke. Pa eto, ukoliko šetate, prošetajte do Niške tvrđave, čak i ukoliko ne posećujete redovne izložbe, ovo je prilika da krenete sa tim, da vam to postane praksa možda, ali da krenete sa izložbom nečega što ne potenciram na tome džabe, znači da se razumemo, sa nečim što nećete imati priliku da vidite tako često, ne samo u Nišu, nego u bilo kojoj galeriji ovdje kod nas. Hvala vam još jednom na gostovanju. A sada idemo na našu redovnu rubriku iz sasvim drugog ugla. Da vidimo šta nam je to od svakodnevnih tema i dešavanja promaklo dok smo obavljali neke svoje svakodnevne obaveze, onako kako stari vole da kažu, jurcajući kao muve bez glave. Evo da vidimo šta je to Milena Vidojković pripremila za nas. Automoto Fest Niš 2022. počinje sutra u Nišu i trajaće naredna dva dana do 25. I kao što rekoh malo čas, obično o automobilima, o tim nekim velikim događajima vezanim za automobili i uopšte za vozila najavljuju i govore muškarci. Ja sam odabrala da to ovo popodneva bude jedna lepa dama, pa negdje uz lepa auto ide lepa dama. Jel' tako, Maja Vodaničarski? Dobar dan i dobrodošla, Maja. Hvala Marija za ovako lepu najavu. Nikom jeste još ovako lepo nije najavio. Uvek nekako po nekom nepisanom pravilu muškarci govore o automobilima. Recimo, ja nikog u ovom gradu nisam vidjela da reklamira vozilo na električni pogon do tebe. Zašto bi neko drugi govorio o sajmu automobila? Pa muškarci vole da se pohvale onim velikim automobilima, robusnim i ne mora je toliko za štednju. A mi žene prvo se dobro pitamo koliko je registracija, jel' tako? A kako ovaj elektromobil koji ja vozim jeste vrlo ekonomičan. Nekako žene idu uz njega i žene ga najviše i koriste. Upravo sajam automobile koji si najavila će biti u tom nekom
elektrohibridnom smislu. Sve veće interesovanje u Srbiji za elektrovozila i upravo će takve i biti u najvećem broju na sajmu. Pored onih standardnih vozila imaćemo tu elektromobile, hibride i elektrokamionete. Još uvek naši poslovni ljudi nisu navikli, nisu bogami ni razmišljali da svoje game, odnosno svoja vozila koje koriste u službene svrhe budu električne. Upravo to što bi bila i velika ušteda i velika korist za protiv zagađenja. Da ne merimo sada, evo, došla nam je jesen. Nije još počelo loženje. Počet ćemo na društvenim mrežama da brojimo koliko je zagađenje. Naravno, elektrovozila, pored toga što su zelena priča, štedi se dosta i još uvijek država nije uredila koliko košta punjenje jednog elektrovozila. Tako da vi u Nišu na garaži Goran Ostojić, pored Doma zdravlja, možete da napunite svoje elektrovozilo. Da li je to jedino mesto gde može da se napuni elektrovozilo? To je jedini javni i to je poklon upravo firme koja se predstavlja kod nas na sajmu, Paneagije Group, koja uvozi električna vozila i postavlja te punjače. I to je poklon sajma automobila i te firme gradu Nišu. I bilo je potrebno da se taj punjač stavi pod neki nadzor. Znamo kakvi smo, volimo da lomimo, pokvarimo sve što je dobro. I onda je to bilo rešenje da jednostavno ta struja od negde mora da se vuče, da taj punjač bude pod kamerom i to je bilo negde rešenje da to bude na garaži Goran Ostojić. Evo ona dve godine i tekako radi, taj punjač je non stop zauzet. To me zanimalo, pošto i sama si rekla da voziš elektrovozilo, to jest vozilo na električni pogon. Koliko je tebi potrebno da napuniš vozilo? Zavisi od punjača. Ovaj koji jeste na garaži Goran Ostojić jeste srednje jačine i meni tu treba od 0 do 100%, neki 3 sata. Moj elektromobil može da se puni i na utičnici, pa mi u redakciji umemo da razvučemo kablove na produžni, pa se onda ljudi koji prolaze tu sapliću od naš kabel i nikome nije jasno kako je sad ovo vozilo koje se puni na utičnicu, ali to je negde lepota. Govorimo o kućnoj utičnici. Da, i upravo na toj utičnici se on puni nešto duže, nekih 4,5 sati. Eto, to je razlika. Na autoputu su postavljeni punjači koji su veoma brzi, gde možete da dopunite svoje vozilo od 0 do 100% za nekih 15 minuta, ali opet zavisi od toga da li je mali elektromobil, kao što je moj dvosed, ili je to neko premium vozilo i negdje im je autonomija nekih 200 km. Ja bih mogla da odem do Beograda, da se vratim. Ja sam ga i vozila do Prokuplja, Svrljiga, Leskovca i on se super ponaša. Ja posle toga imam i za čitav jedan dan po gradu. Inače, neka prosečna potrošnja je za 3 sata punjenja na garaži Goran Ostojić, gde ja platim samo parking kartu od 40 dinara, struju ne plaćam. Ali 40 dinara... Samo zato što sam parkirana. I ti ako dođeš svojim Citroenom i ti ćeš platiti tih 120 dinara za 3 sata, s tim što sam ja napunila svoje vozilo i ja ću se voziti 3 dana. A ti si samo platila parking kartu. Ja ću izaći za 3 sata. Što sam ti ovako objasnila. Ovo je zapravo super način da mi pojasniš kako... I da, ti nećeš se vratiti. Ti nikada nećeš se vratiti na benzinsku pumpu, tako da ćeš manje para potrošiti u svakom slučaju. Ja mogu i u garaži, mogu i negde u kafiću, na otvorenom, gde god mogu da se dopunim, ali mi još uvijek nismo navikli da kada želimo da putujemo negde, mi ne planiramo putovanje. Elektrovozilo zahteva upravo to. Da vi isplanirate gde idete, kako idete i vi onda imate aplikacije da gde proverite gde ima javnih punjača. U gradu za sada je to jedini javni, ali ima jedan veliki tržni centar, imaju skoro svi hoteli. Tako da se ta priča širi, živi, neće tako skoro da zaživi kao standardna vozila, jer su ta vozila još uvek skupa za naš džep. Dobro, ali sva ta vozila će biti predstavljena na ovogodišnjem sajmu. Da, svi su oni već u kao. Ne samo mali, ovi kao tvoji, ovi koji liče na dečije.
slatki mali židov. Kao parkići, kao džip iz parka za decu, ali je zaista simpatičan i sam. Lepo je priča oko tih vozila, eto da pomenem i to i onda ćemo pričati i o drugim modelima. Država daje 5000 evra za kupovinu elektromobila. Da li vi kupujete neku Teslu koja je, ili na primjer Mustang koji je srpska premijera koji je 100.000 evra ili mali židov koji je 15, vama država da 5.000 pa se vi snađite. Ali je zato registracija takvog vozila oko 6.000 dinara. Zato što on nema konjske snage i nemate neke druge stvari koje imaju drugi automobili. A kakvi osjećaj kad se vozi taj auto? Neću da ti kažem, ni tebi, ni gledalcima. Želim da svi dođete od sutra od 10 sati. Dobro, ali ne možemo da ga probamo kao na autoput. I moći ćete da ga probate. Biće tu test vozila i moći će svako od nješli, ako želi, da sedne, da proba i da čuje tu tišinu dok se automobil vozi. On čak ima, on ne zna, ja sad pričam o svom modelu jer njega poznajem u dušu. Kad se ide u rikverc, on ima znak, jer mnogo puta imala sam problem da me pešaci ne čuju, pa samo onako skoče kad me vide, ali je to lepota vožnje elektromobila i lepota je što vi u detalj možete da predvidite još koliko je vama baterija ostala. Ja imam neku žutu kornjaču i ona meni odbrojava 50 km, 48 i ja se onda spašavam gde ću da se punim. Ali on je samo jedan od čitave palete elektrovozila koje će sutra od 10 sati biti onako na raspolaganju svima. Inače, imamo na ovom sajmu 3 srpske i 1 balkansku premijeru, što znači da će biti novina koje nigde nisu viđene. Jeste, nisu viđene u Srbiji i danas od samih jutarnjih sati Uprava za komunalne delatnosti nam je zatvorila prilaz hali da bi ti autovozovi došli nesmetano, istovarili svoje game. I oni su već u hali, spremaju se, pripremaju svoje štandove i čini mi se ta srpska premijera koja je Mustang SUV Match E, on je potpuno električni automobil. To je od 100.000 evra. 100.000, ali sad ima popust. Sad je na sajmu 86. Tako da mogu da ti popišem. Zašto ja nisam imala popust u tom iznosu kad sam kupovala auto? I on je bukvalno na dugme. Njemu se ja sam malo pre otišla do hale jer sam i u organizaciji i onda da se sve podesi, dotera do sutra u 10. On se bukvalno otvara ovako, pipnete dugme i vrata se otvaraju. To je neki Batmobil, ja bih rekla. On je divan. Žuti je i pre 2 godine, 2019. kada je bio poslednji ovaj regularni sajem u hali Čair, isto je Ford imao jednog žutog Mustanga i sad već mislimo da Ford i Grand Motors namerno to rade, da uvek izaberu nekog žutog koji onako baš upada u oči. Ovaj Mustang, prosto ne možete da prođete pored njega, a da vas on ne okupi. I mi koji smo tu došli i ljudi koji postavljaju podove, svi smo se oko njega okupili. Kada se otvorila vrata, on unutra ima samo ekrane. Bukvalno samo ekrane i to će biti divno za videti. Biće divna i srpska premijera C5. Eto, ti voziš Citroen. Dođi da se podno. Promenila sam auto. Ja pamtim onoj plavi. Da, da, da. Pa zato i spominjem C5. Zameni, mogu ja da se ponovim? Nikakav problem nije sada. Za taj novi. Da, za taj novi. C5 Aircross plug-in hybrid. To je isto srpska premijera i Volkswagen Taygo. To je nešto što se onako izdvaja iz ponude. Uglavnom su se dileri odlučili da ponude posetiocima ono što im se najviše prodaje. U toku sajma važeće sajmski popusti i sada svako ko je negde razmišljao o kupovini automobila može da dođe do sajma, da se raspita kod dilera, jer taj popust neće važiti samo 3 dana sajma do nedelje, već umeju oni da dozvole i da to bude kraj oktobra. Moći će da probaju ta vozila, bit će organizovane test vožnje i sve je nekako na istom mestu, na jednom mestu. Možete da uporedite i jedan model i ovaj drugi o kojem ste razmišljali i sve je to tu u hali na tih 2000 kvadrata, da imamo 5000 kvadrata i tih 5000 bi, čini mi se, na puni milijer. Koliko će izlagača biti ove godine?
Pa čuli smo, eto, Citroen izlaže Ford, Volkswagen. To je oko 10 dilera, ali mnogo više brendova. Jer imamo autokuće koje prodaju po 4-5 brendova. Tako da će biti tu puno vozila. To je oko 80 vozila samo dole na parketu. Ali ono što nikako ne smete da zaobiđete jeste i onaj gornji deo kada se uđe odmah u halu. Tu su postavljeni mali izlagači. Tu su servisi, gume, profesionalni usisivači, na samom ulazu hale imamo autoprikolice koje nisu više one prikolice koje mi pamtimo. I tu će biti jedna svetska premijera upravo za sajam. Dopremljena je prikolica koja do sada nije bila u Srbiji. Novi brend, one pokrivene, otkrivene i svašta će tu nešto biti za automobile. Sve ono što nam treba za automobili, kao nije mi to neophodno sada, ali onda kada dođemo do toga, joj, nemam krpu za ovo. Sve će to biti na sajmu. Nemam za led onu papučicu, jer tako svašta nešto što nam je neophodno obično na sajmovima ima, to će biti tu, je li tako? Sve. Na tom ulazu sve ćete moći da nađete. Moći ćete da zakažete i servis i bit će tu servisi koji nisu standardni, koji nude neke posebne usluge. Ali ja se sad sve trudim da ne otkrijem mnogo, ali bih rekla... Ali ja očekujem da ti otkriješ. Ja bih sve rekla, ali negde ne smem. Jer, pa nije da ne smem, nego to je potpuno drugačiji osjećaj kada se dođe u halu. Mi smo 11 puta izlagali u hali, 2 puta smo imali virtuelni sajam i kada smo odlučili ove godine da izguramo priču tog 13. sajma automobila, onako, pa dobro, pa da li je trenutak, pa da li smo morali, pa kriza, pa kako je, pa teško je. Ali danas, kada su kroz 9. brigade prolazili ti autovozovi i kada se hala otvorila, kad su oni jedan po jedan ulazili, potpuno sam sigurna da je bilo potrebno. Sav ovaj trud, organizacija je velika, puno ljudi je uključeno. Cene su te koje su bile. Ali ono što je zanimljivo, to su mi... ne prošle godine, nego prethodnih godina kada su gostovali, tvoje kolege govorile da se na sajmu zapravo proda veliki broj vozila. Veliki broj vozila se proda i... I to prvo odu najskuplja vozila. Ja ću opet da pomenem taj Mustang 2019. koji je imao neku zanimljivu cifru. Tako, neki 100.000 eura. Pa mislim da je bio oko 55. Njega je trećeg dana sajma odvezao Vranjanac. I uglavnom, ti auto... I ovog će sigurno da odveze nekog. Pa ne Vranjanac, ali negde pričamo stalno o tome kako nemamo para i kako nam je teško, ali na sajmu verujte da se prodaju najskuplji automobili prvog dana. Često Bros, to su Audi vozila, oni imaju te neke game od po 100.000 po 100.000 evra, ti automobili i tekako brzo odu. Ono što je lepa priča, Ravex Group koja prodaje Citroen, Toyota, imaće jednu zanimljivu priču na samom štandu. U petak u podne oni guraju tu zelenu priču, priču o čuvanju porodice i čitav štand im je u tom smislu. Ima tu puno zelenila, bit će voditelji javnog servisa, bit će deca iz jedne škole, njih 30-ak sa učiteljem i tu će biti neka radionica. Tako da se mnogo toga dešava na sajmu, a da nije puka izložba automobila. Svako od njih na štandovima, a svako od autodilera organizovao je svoju neku promociju. Dođe tu do sastanaka, razgovora, dogovora, kasnije i ti ljudi negde nastupaju na nekim tržištima zajedno i to je ono nešto što svakako jeste. Sajam i to mi služe na kraju krajeva. Jeste, sajam odavno ima i tu neku turističku notu, jer veliki broj ljudi iz čitavog regiona dođe da vidi šta tu ima novo. Mi smo ovde negde komšije i onda je ljudima lako da dođu. Zahvaljujući Belami televiziji koja je podržala priču i evo i ovo današnje gostovanje, mnogi mediji iz čitavog regiona su plasirali vesti, baneri su bili već mesecima i tako da očekujemo veliku posvećenost iz čitavog regiona. Sutra je otvaranje, sajam traje do 25. Jeste, radno vreme je od 10 do 20 sati.
ulaznice nekih 300 dinara, ali ja sam donela da, tri puta po dve, u stvari nisam donela, nego će ljudi da se javljaju i imena će da dođu do nas. Oni kada odluče da dođu na sajam, javit će se na biletarnici, tu će biti njihova imena i oni će pokupiti, eto, troje najbržih, dobit će po dve karte. 510-666 i 510-777 je naš telefon, koji vi, verujem, dobro znate svi. Brzi prsti. Da, brzi prsti. Ja ne mogu toliko brzo da pričam kao ona, ali u svakom slučaju telefone znate, uskoro ćete ih i videti na svojim malim ekranima. Javite se, ostavite svoje ime i prezime, ukoliko imate sreće da budete jedan od prva tri ili prvo troje, zavisi ko se bude javio, da dobijete dve ulaznice za Auto Moto Fest. Evo brojeva telefona. Majo, sutra se otvara. Kako je to planirano? Kako će to izgledati? Svečano otvara se u 10 sati i posetioci će moći već od 10 sati da dođu, razgledaju. Postoji ta neka putanja da bi se sve obišlo. I gde su mali izlagači i dole gde su automobili. U 11 sati je zvanično otvaranje i svečano otvaranje. Očekujemo hor Čarolija, tu će biti i jedan dance klub koji će tu nešto odigrati, primereno tim uslovima, zatim i akustik band da se onako malo opustimo. A pošto iza čitave priče organizator jeste City Grupa, ali je pokrovitelj grad Niš. Kako grad Niš stoji iza čitave priče, gradonačelnica Dragana Sutirovski u 11 sati će otvoriti zvanično sajam i od tada, eto. Da krenemo da obilazimo nakon toga. Da krenemo da kupujemo te nove automobile. Volila bih i ja to da kažem, ali samo ću obići. Hvala puno, Majo, na ovom razgovoru. Hvala tebi i Belami televiziji na podršci. Svakako, uvek kada se nešto kvalitetno i dobro radi, Belami televizija je tu da podrži to. A mi sada nastavljamo priču, nekako Maja je krenula priču s ovim zelenim vozilima, pa ću ja da pređem na pametne zgrade, o čemu se radi. Niške start-up kompanije koje posluju u Naučno-tehnološkom parku Niš ponudile su idejno rešenje za povećanje energetske efikasnosti uštede električne energije. Njihovi projekti namenjeni su stambenim zajednicama, odnosno višespratnicama u našem gradu. Predlozi koji su predstavljeni profesionalnim upravnicama zgrada kreću se od pametnih ormarića preko sistema za zajedničko obaveštavanje građana do konkretnih ideja za uštedu električne energije. Svakako, evo mi vam prenosimo kako izgledalo na